Jel mislite da idete možda korak dalje da probate onaj šoker i teaser i... Jel ima takih ambicija? Jel imate vi što od toga? Znači, jel zarađuje klinika kanal? Kako se vi finansirate? Jel dobijate neke pare od toga? To je ono što je večita misterija. Mislim, vi tamo nema šta ne radite, a da li to zabadava ili čisto zajebancija ili... Da, neću reći ko nas finansira, to je to. Pa mislim, nije pitanje ko te finansira, samo, znači, vi imate stvarno neke koristi od toga, nije ono da kažeš, se kažeš pravim budalu od sebe za džabe. Pa ja sam pravio budalu, da, jedino što dobijemo je one donacije što vidiš koje iskaču u toku emisije. I onda jasno, to svi kanali imaju, da. E, i onda možeš da sabereš sve to i da podeliš na dva i toliko ja dobijem. To jest, sve to što su te donacije, toliko dobijemo od ja. Tako da to je cijela zarada, ali mi zato dobijemo besplatno pivo od klinike i tako to, ali sve to finansira jedna mnogo, mnogo veća jevrijska organizacija koju ne bi imenovao. Ok, dogovoreno. Da, ja sam apsolutno s to ne događa, brate. Ma sve jasno. Najviše para, ja mislim da najviše para uleće Arpad, brate, koji je član klinike, naš drugar, znamo ga isto dosta dugo, Aleksa je glavni tamo u klinici, mislim on je to napravio, taj kanal, to mislim. I Gandra, brate, i svi oni su programeri u suštini koji imaju solidnu platu i mogu da odvoje da ulože u ovo naše gluposti i to će im se, ja se nadam, kad tada isplatiti, to je do nas u stvari, moramo mi da ih, ne samo da ih izneverimo, brate. Ali ono će u suštini, ako to bude krenulo da dobije neke pare, da mi nešto, da nas neko spozoriše ovo ono, ja sam u fazonu da deo tih para dajemo njima, brate, razumiješ, jer što oni nas, oni sve uradili, razumiješ, tako da moramo da ispadnemo. Osnovali, da. Da, bukom, da.